Ana Ćurčić, Miljan Vračević i Zorica Marković komentarisali su odnos Maje Marinković, Zvezdana Slavnića i Anđele Đuričić. Šta vidiš ti, najbolje ga poznaješ, pitala je Šopićka. Deluje mi opušten da ga boli uvo za sve. Ne vidim ništa duboko sa njegove strane. Radi ono što mu prija kao što uvijek radio, rekla je Ana. Da li misliš da će trajati taj odnos, pitala je Šopićka. Ne znam, Ivana, on je bacio sve što je imao zbog Anđele, ali ja sam znala. Zvezdana bolje nego svi jer njega ovdje niko ne poznaje. Ja kad slušam ove ljude mumla sebi u bradu, ne bih da komentarišem. Ja sam znala i odmah govorila da je ona njegov tip. Ne mislim da ne može da se desi da uđu u vezu, rekla je Ana. Anđela je sama kriva jer je znala što može da očekuje od Zvezdana. Čovjek je ostavio ženu od 13 godina. Zbog nekoga s kim se nije poljubio, imala je više nego jasnu sliku. Njegov način života i prošlost samo glupom čovjeku nejasna. Neće mu pasti na pamet da se promeni do kraja života. On je navikao na neku zrelost, podneblje i njemu to nije zaprijelo. To da li je ona u seksu može se nadograđivati, ali ona ga nije ispoštovala i razumela i shvatio je da može da iznese s njom do kraja. Znala je šta treba da ispoštuje. Devojka ušla u nešto što nije mogla da iznese do kraja, rekao je Miljan. Ako kaže da je jak i svi na nju, valjda je jačina čovjeka pokaže kad je najgore, rekla je Ivana. Njen najveći problem je strah. Imala je strah od gubitka Zvezdana. Ona je pukla kad joj je rekao da je Smrad lažljivi. Njoj da nije Filipa i Aleksandre ne bi imala nikoga. Egosistična je, histerična, bezobrazna, sama ne zna šta hoće, rekao je Miljan. Anina i moja rečenica je bila, živ si. Čovjek na sve navikne i dalje kao da smo u nekoj seriji, ali mi živimo ovdje život. Bili su to totalni promašaj, zaletali su se. Slažem se da je neću nazvati imenom. Presveta je imala u planu da bude dominantna u vezi sa Matejom, se isto ponašala. Zvezdana niko ne može da opravda ni za što u životu. Valentina je isto potvrdila jer je uz Zvezdana od prvog dana i rekla je to da to od samog starta nije išlo kako treba. Ko hoće tu histeriju? O tom staklenom zvonu i nezrelosti se ne slaže. Jasno je da Maja Marinković nikad neće prestati da voli Filipa Cara. Zvezdan je bio opušten kada smo ušli. Ali sada gleda trezvenije jer su mu stvari postale jasnije. On se sada vraća u taj isti mod i zato je potpuno opušten. Čovjek ima u planu i sedmicu. Mala je znala da ne mogu ni ovako, a ne u sedmici da funkcionišu. Rekao je da ne želi nikakve okove i uslove. On je shvatio njene karakterne osobine koje su nepromjenjive, rekla je Zorica. Karma mu je poslala Anđul da vidi šta su okovi jer je pričao da je sa mnom imao okove, rekla je Ana. Maju ne emocija, samo sujeta može da spuca pa da nestane problem između njih dvoje. A i mala jer želi da se pomiri ako nema ništa od toga, rekla je Zorica.